Nije mi jasno zbog čega se ljudi mijenjaju. Šta ih promeni? Sve mi se čini da su halavi, da žele mnogo, da udaraju se glavom u zid. Pa što menjati prijateljstvo? Što menjati prijatelje? Što bi talao proklet samo živ? Zašto nekog voliti dok imaš koristi? Nije mi jasno. Zbog čega ne ostaje tradicija pamćenja, dobrote? Ne znam. Zbog čega takve promjene?